Tut. Apre 4.000 krute jebo u tri ruke. Svojim parama? Jabola. Ja 3.000 imam. Ja 5.000 krupijevu. Hvala lijepo, ja 2.000 ljude. U sobu jebo ti majko, sve nikad ništa će odmah uvijek. Dosta jebo. Dobio ja njemu 10 da napravio 8.500 mi mogu odmah. Vježi. Samo da izađem iz one kafane. Iz vrtlova. Nikad više nisam sjeo. Ni ovdje ja ne igram. Ma su pičko. Kurčić. Kurčić, ja mu je mali kurac na Twitteru, sam mu vidio kako mu je mali kurac. Filipu Caru. I Aleksandra to izdrao. Užasno, užasno, mali kurac. Džabe, Zadrug official sve izbacio. Džabe, care sve. Mali. Već ima Marko, ti ozbiljno. Da, i na Twitteru ima iz garderobera tvoj. Gdje si na Twitteru uglavnom izbacio? Pošto gledaš ti na Twitter kad se vidio uživo je uvod. Dobro, i to je. Marko, znaš da imaš svoju homoseksualnu aferu na Napolju, imaš stranicu na Instagramu. Stefanović. Nisu za to znao, sad ću ti reći. Ima Marko kao nešto. Moću ti sad znam za jednu stvar, tada kad su me cimali bili. Kad su me cimali kao kako što imaš da izjaviš na kontu neki kao pop nalog neki na ono, ako fazon, rekao, slušaj te priče, ta rekao, to meni neko ne možete da pakujete nikad. Ne znam, volim kurac u kupu. Sve može da se provjeri, tako da. Kako si sve kad si te vidjela, je? Ko ima feru? Tako da, ne znam. Znam ja to. Kao neku stranicu imaš, šta? Mene, da, imaš stranicu. Mene je konstantno to, znači, ne. I meni je prije za... Dobro, ima to. Ne, meni je... Što forsiraju to za Maka? Pa Maka je straight. Sad je počeli su. Da na taj način neki krke. Evo sad sam. On je sljedeći. Što si držao vrata, Mikice? Pa jebote, držao si vrata, ovi su svi stigli pre nas dvoje. Nije bre, ja sam... Oni skočili kroz prozor, svi ja otvorio ti oni... Zašto si ovo ja ti govorim pre nego što je krenula da čitaš što držiš vrata? Sada te pitaj, si realna to što... Što nisi ostavio otvorena vrata? Ja sam prvi izgledao kako ne. Mislim da je Mikita sam bosti vrata, ja kojemu kupuje. Ja sam zatvorio vrata i bio na vratima. Jesi ti normalno? Da su bila otvorena vrata, nas dvoje bismo... Znaš ko je izleteo? Ti i on izleteli, ovi svi na prozorišti, ti i on... Poslije njih. Da, ali njih dvoje su u istom momentu, znači ti normalno. Znam, ne kažem ti za nas dvoje, nego su ovi svi pre nas zato što su bila zatvorena vrata. Ne, Ljuboj, nije otvoren, istog momenta otvorio ti i on izleteli, nemoj jebati. Ja sam malo stavio prostor da... Znaš kako ti je bilo od njega, kako je on na stepen stio ovako i posle peca iz vas, ti normalno, šta ja držim vrata, ja s time ne boje. Filip, čiješ 3 sata. Ja mogu ja sada? Ne, ja sam. Ne, nisi ti, palčice, nisi. Palčice! Devojko, ja sam pre tebe. Nema veze, ja sam već ušla.